Dobar dan, nalazimo se na Čarni Valog. Ovde je žičara kojom ja i Sale idemo do gore, spuštamo se niz moj omiljeni deo. U stvari, jedan deo mi je katastrofa, a onda ide ono ekstra gde uživam i gde mogu da pevam pesmice dok se spuštam. Međutim, došlo je do incidenta na stazi broj 11. Jedna žena je pala, napravila je salto sa skijama i deca su počela da plaču oko nje i ja sam se baš potresla zato što znam da je to moglo i meni da se desi. Žena nije umela da zakoči i ne znam šta se desilo, da li je nešto povredila nogu, verovatno jeste i nisam mogla da razumem ništa, priča bugarski, to jest nije ni bugarski nego neki, ne znam, švedski, nemam pojma, neki jezik koji uopšte je ne razumem, ne razume engleski. Ja sam prišla da joj ukažem pomoć, bar neku najprimarniju, međutim nismo se razumele, kasnije je naišao fotograf pa smo pozvali telefonom hitnu pomoć, ja se nadam da su došli sa onim sankama i da su joj odvezli, baš je bilo potresno. Jer se ja sve vrijeme dok se spuštam samo razmišljam da se ne polomim, da se ne polomim. Umorila sam se jako, listovi me bole, kičma me boli, hladno mi nije, taman mi je, super mi je skio delo, ovdje mi je lepo, jedino mi fali to.